U 7 časova smo otvorili biračko mesto broj 27, protiče sve u najboljem redu, dogovorili smo se, organizovali što se tiče toga, nema problema nikakvih, glasanje protiče takođe u najboljem redu i za sad smo zadovoljni, izlaznost je veća, znači od 30%, što je mislim dobro. Do 20 sati građani mogu da dođu da glasaju, samim tim pretpostavlja se da će procenat biti veći do kraja. Verovatno, verovatno. Pa u popodnevnim času, s obzirom da je nedelja, očekujemo znači veću izlaznost.